ogromna oluja. Gotovo je smak svijeta. Krevet na sprat. Evo je ljudi, kupa se na... Ljudi, zmija, zmija i zati zem. Hoćeš opet ići u jezero? Hoću. I čao ljudi, dobrodošli u novi video. U ovom videu iznajmila sam ponovo kamp prikolicu, ali ovog puta mnogo veću, izgleda kao hotel. Sad ćemo da vidimo koliko ona broji koraka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 koraka čak broji moj hotel. A sad ćemo da uđemo u nju da vidimo šta sve imamo unutra. Uđite u moj novi hotel, dobrodošli. Sa ove strane imamo kompletan orman, ljudi. Ovdje imam kupatilo, verovali ili ne, pogledaj. Znači tu mogu čak i da se tuširam, ovdje mogu da se gledam. Iznad ogledala imam i svetlo da mogu da se šminkam. Uuu, ljudi, pogledajte ovaj krevet koji je ogroman. Znači bukvalno ovdje mogu da spavaju 5 ljudi. Pogledajte koliko je udoban i ogroman. Još ti ima luster u rozoj boji, imam čak i luster. Bukvalno sam kao u sobi, mnogo mi se ovdje više dopada. Pogledajte samo kolika svetlost ulazi kroz celu kamp prikolicu, koliko su veliki prozori, a imamo i ove male prozorčiće. Ja, što su slatki. Tako da otvorit ću oba prozora i sa ove druge strane da može malo da ulazi vazduh. A iznad kreveta se nalaze, kako bi ja rekla, kao u aviončiću, ovi mali ormarići. E, ovdje sam isto stavila neke moje stvari, a ovo sam se ponovila, ljudi, kupila sam novi kupaći u Beloj crkvi. Tako da slikala sam se malo za Instagram, možete pogledati moje slike ovdje. I tako, uglavnom su sve ormani. Wow, nisu sve ormani. Ljudi, pogledajte, ladno ima muziku. Ajde malo da upalimo. Ovo je veliki frižider, ljudi, koji čak radi. Sad ćemo ga otvoriti da vidimo šta ima unutra. Nema ništa! Prazno! Prazan je, ljudi, zato što doručak, ručak, večera obavljamo sve u restoranima, zato što neću da rizikujem da mi se hrana pokvari. I imamo ovu lampicu, isto radi. Ovdje isto možemo nešto da stavimo. Nisam ništa stavila, kao što vidite, da vidimo šta sam ovdje stavila, ljudi, pa ja se uopšte nisam ni raspremila. U stvari, raspremila sam pola kofera, ta-na-na-na. Znači, ovaj bukvalno ormen je kao stvoren za mene, zato što vidite ovako, ove stvari se sad sve vide. Evo, hoću, na primjer, ovaj šort ili hoću ovaj šort. Tako da, znači, ovaj ormen je rođen za mene sa ovim ovako brown korpicama. Znači, super fora koju ću da uradim i kući kod sebe, bukvalno, toliko mi se sviđa. A sa ove strane se nalaze ofingeri i tu sam sve obesila ove peškire naše i turbu za plažu. A između Valentinine sobe i moje sobe se nalazi kao neka, ajde da kažem, hodnik kuhinja. A dobro, ovdje sam stavila kompjuter da mogu da montiram vide koje upravo gledate. I ovdje imam ovaj kao plin. Imamo ovdje neke fijokice i tako dalje, ali to uglavnom ni ne koristim. Da vidim, ja, da, stavila sam ovdje moj fen, četku, body lotion i šampon za kosu. Da li sam ovdje nešto stavila? Nisam. Da, s ove strane sam stavila peglu za peglanje i neke tako kablove. Više imam kablova nego Nikola Tesla u svojoj laboratoriji. E pa vidjeli ste moju sobu, sad ćete vidjeti Valentininu koja je stvarno preslatka i fantastična, ljudi. Pogledajte ovaj krevet koliko je isto udoban sa ovim rozim kao ćabe peškir. Ona isto ima svoj prozor, ima zavjesice, može ovdje da viri. A pogledajte koliki ona ima veliki prozor. Evo muve. Ajde, udarim jednu muvu, jako me nerviraju muve, znači ne podnosim ih. A ima i lampicu, možemo da upalimo. Evo, ima i Valentina svetlo da upali, naravno kad bude večeras čitala knjigu. I ovdje imaju isto neki ormarići, kao u aviončiću, ali dobro. Ja, evo imaju ovdje neko svetlo, ali ne radi. I sad ću vam pokazati najlepši detalj u Valentininoj sobi, a to je... merdevine koje vode na krevet na sprat. Evo pogledajte i sad vidite kompletnu Valentininu sobicu. Znači ima donji krevet, ima gornji krevet i sad ću ja pokušati ovdje da se popnem. Bukvalno se prvi put penjem u dečiju sobu, ljudi, jel verujete? E sad ćemo da vidimo, evo me. Evo, popela sam se, čao. Je, baš mi je ovdje lepo. Sad vidim, mogu glavu da udarim. Mogu čak i da se zatvorim. Ćao! Ja me vidite kako sam zatvorena? Jeste vidjeli? Super fora. E, sad hoću da siđem. A da, imam merdevine. Sad sam se...
Jo, me boli noga. Udari se ja. A ovdje sam stavila ljudi ventilator zato što ni ova kamp prikolica nema klimu, a ovdje imamo i produžni kabal, tako da mogu da je stavim i napolje. E pa ovako ja moj rozi ventilator stavim čak i napolje, legnem na ovu ležaljku, uživam, meni pirka, nije mi vrućina i gledam Valentinu kako se kupa u jezeru. Verujte mi da on vrti mnogo brže, a sad dok njega snimim, on jako vrti sporo, ko pokvarena ploča. A sećate se i moje kamp prikolice iz prošle epizode? Sad su tu došli neki drugi gosti, a mi smo se prebacili u ovu drugu zato što je mnogo veća i zato što ima ovaj veći sto. Tako da mi ćemo sutra ovdje peći roštilj, pozvati goste, napravit ćemo veliku gozbu ovdje. A sada idem u šator kod komšinice na kafu, zvala me je. Evo ljudi, ovo je moja komšinica Lura. Došla sam kod nje na kaficu. Vidite kako me ljubi, kako je srećna što sam došla. I Lura je iznajmila ogroman šator. Pogledajte u kakvom Lura šatoru velikom spava ljudi. Evo ljudi, pogledajte kako mi Lura kuva kafu u prirodi. Evo gotova je kafica, to jest Lula mi je skuvala i sada pijemo. Lulo, pa lepšu kafu u životu nisam popila. I ljudi, pao je mrak u kampu, a ja sam stavila ove naočare ovako da idem kroz kamp i da me svi gledaju kako sijam. Samo što ne vidim kuda idem, pašću. Jao! Idemo da vidimo gdje je Valentina. Znači, 9 uveče mrkli mraka, Valentina se još kupa sa društvom u jezeru. Valentina! Ona je sakupljačica društva. Igra se, uživa na jezeru. Znači, 9 sati je. Ueno je zaronila je u vodu. Ljudi, zmija, zmija, izlazi iz jezera, zmija, vidim je velika, izlazite. Evo, izašla si konačno, si se iskupala, čeče, ceo dan se kupaš, ostala si, pogledaj do mrklog mraka. E, sad ćemo da vidimo da li ima životinja u kampu i šta rade u 9 uveče. Lolo, šta radiš? Vreme ti je za spavanje, Lolo. Jao, ako možete da vidite, 2 zeke, jedan se zavuko, evo ga ovaj drugi, ljudi u kampu, imamo i zeku, vidite ga, ode. I treće životinje su naravno, milijardu komaraca ima ljudi ovdje. Uf, šta ih je. Znači, stalno se peckam. Uf. Dobro jutro ljudi. Evo, probudila sam se. Moram da priznam da sam se malo privikla 5. dan. Bolje mi je i bolje spavam. Ju, gdje je Valentina? Prazan krevet. Pogledajte, nema je. Ju, nije valjda otišla ponovo da se kupa, znači to dete ne izlazi iz vode. Evo je ljudi, kupa se, nasplavuje, evo neki dečak je gurnuo u vodu. Pa Valentina dok se tamo brčka, kupa, uživa, ja ću da pijem svoju kapicu i malo da radim, da montiram novi video. Evo ljudi, imamo problem. Prošle godine na moru Valentina se nabula na ježa, a ove godine Valentina nam je izgorela skroz na jezeru. Pogledajte ove opekotine, počela je da se guli, znači zabrinula sam se. Ovo je stvarno strašno. Evo mažice, kupila sam je, znači bukvalno 3 kreme iz Lilija. Valentina, kako si? Dobro. Hoćeš opet ići u jezeru? Hoću. Kako si? Seci. A moj telefon ju je ogledalo. Hey Siri, help me. Evo, naručili smo doručak, opet jaja. Mislim da će nas ovo izaći 5000. U prvoj epizodi jaja smo platili 4000, tako da ovog puta 8000. Ala Valentina dobro radi salto. Valentina, jesi naučila u trampolini salto? Yes. Aj nam pokaži. Bravo! Aj sa predmet. Ako si paca, je smeš u jezeru? Smem. E, znate šta se desilo? Uzeli su nam čamac i odneli tamo skroz na onoj drugoj plaži. Ja, pogledajte ovi kamperi ovdje kako su se smestili. E, svašta imaju. To su Englezi. Ja, evo, u kampu imaju pomeranci. Di ste, ušte se hoće da ujedu. Eno ga, ljudi, naš čamac, našli smo ga. Evo, uzela sam svoj čamac, stavljam ga na jezero i stavit ćemo u čamac Loru. Ajde, Lura, upadaj, stavi Luru u čamac. Joj! Jao, vidite je, ljudi! Gdje ćeš, Lolo? Evo je, Lula pluta u jezeru, voza se u čamcu. Jao, kako uživa Valentina, vidi je. Ode, Lula, idi za njom, uvati je. I sad sam se okupala, a sad ću da vam pokažem gdje sam raširila moj veš. Znači ovdje je moja prikolica, a moj veš sam okačila na štrika. Ovog puta štrik mi je trska.
Eto, vidjeli ste. Vidi komšije kakvu prikolicu ima novu. Au ljudi, pa ovo nije prikolica, komšija ima kamper vozilo. Ju ljudi, kako je dobro ovo kamper vozilo. Pogledajte, znači u ovom vozilu ima prava kuhinja, evo curi voda, ovdje možete da kuvate ručak, isto ima krevet na sprat, orman, stoj stolice bukvalno kao u vozu, ju što je dobro. A ovdje se vozi, tu je volan. Znači ovo je automobil u sklopu kamp prikolice, znači zove se kamper vozilo. A iznad vozača isto ima jedan krevet na sprat da se vozač odmori dok spava. Ljudi, obavezno delite ovaj video ako želite da kupim kampera i da ga iznajmljujem. Evo da vam pokažem iz polja kako izgleda, zaista je savršen. Već vidim sebe kako ga vozim. I stigla je konačno moja klupica, malo sam je duže čekala zato što sam naručila ribicu. Kako lepo miriši, u pitanju je som, pogledajte kako je dobro spremljen sa krompir salatom, jedva čekam da jedem. Krompir je sjajan sa biberom, a ribu sam probala, znači ljudi, ovo je prebrutalno, svaki dan ću da jedem, da smršam jedno dve kilice. Pošto se Valentina vozala u čamcu sa svojim društvom. Ćao Valentina! Voza se u čamcu. Pa nije htjela da ide s nama na ručak, kupila sam joj paprikaš. Nadam se, o ti si tu, nadam se da će ti se svidjeti. Ajde da probaš iz restorana ručak. Lep je. Je lep? E, baš mi je drago. Joj, jadna, kako si se raspekla po licu od sunca. Joj, imaš opekotine velike, Valentina. Evo ljudi, pao je mrak, ali voda je pretopla i čista. Ide malo da se brčka. Iju, pogled, grmi seva. Jo, ljudi, gotovo je smak sveta i došao ovdje. Znači, grmljavina, oluja, vetar, jak, evo, komšija beži. Ovaj se pakuje sa šatorom, ovaj sa kamperom. Upalio kampera, odlazi, ljudi, velika oluja. Bežmo, bežmo, idemo. Ulazimo u prikolicu. Valentina, jesi tu? Joj, jako sam se uplašila. Valentina se sva zatvorila, ljudi, u sobicu, pogledajte je. Joj, ljudi, da li ćemo preživjeti ovu noć? Velika je oluja. Ju, kakva je situacija, idem malo da provjerim. Ja, Tino, ćemo mi preživjeti? Joj, ne znam, velika je oluja u pitanju. Čujete, ljudi, i kiša, i grmljavina, i vetar, haos je. Ja ne znam kako je ovim ljudima pod šatorom. Pa gdje su ovi šatori nestali? Haos je. Jao, duvat će mi cijelu prikolicu. Pogledajte kako duva vetar. Vidi zave se. Haos, moram da zatvorim prozor, ali nešto neće. Nešto neće da se zatvori. Joj, ogromna oluja. Joj. Evo ga. A, super. Zaključaj. Uspela sam da zatvorim. Joj, što sam se uplašila. Joj, plašim se jako. Idemo da spavamo mi. Ajmo da spavamo. Dobro jutro ljudi. Evo, preživala sam. Ovu sam roleticu spustila. Sad ne znam kako da je vratim. Jer sam se uplašila od oluje. Pa, nema sunca, zaladilo je, sve je mokro, narod je pobegao. Tako da, ovo nam je posljednji dan, idemo i mi, u prikolici mi je haos. Ja ću se sad spakovati i idemo kući. Sad ću malo da se isfeniram. Ćao, čao, jo, pa zašto? Joj, hvala, hvala puno. Ja, ljudi, ne mogu da verujem, fanovi su mi došli da me vide u kampu Aziji i doneli su mi poklone. Sad ću odmah da ih otvorim. Pretpostavljam da je ovaj za Valentinu. Wow, pa naravno gledaju naše videe, znaju da je Valentinina omiljena ljubičasta boja. Prelepa je majica, zaista. Da vidimo, ima još nešto. Wow, helanke uz telo. I to šljokicave, pogledajte kako su lepe. A sad poklon za mene, šta je ovo? Jo, ne mogu da verujem, pa ovo sam tražila ceo dan, ovo mi je baš bilo potrebno. Jaj, ovaj komplet rupičasti za kupaći. Jaj, ekstra, poklon je predivan, hvala. I ljudi, ako želite da dođete u Belu crkvu da se provedete malo i opustite na jezero, znači obavezno samo Kamp Oaza. Imate ovdje na Google kad ukucate broj telefona njihov. Možete da ovako iznajmite njihovu kamp prikolicu, a možete i ovako svoj šator da donesete i da ga razapnete. A gazde Kamp Oaze su zaista fenomenalni i predivni ljudi. Pozdrav i poljubac za njih. Bilo mi je jako lepo.
Spakovala sam se cijela i nažalost moram da napustim. Napuštamo kamp prikolicu, prazna je, a zato smo napunili naš auto, odlazimo. To je to bilo od kampovanja 7, danas smo se predivno provele ovdje i naravno doći ćemo opet, Valentina i ja napuštamo kamp Oazu. I evo ljudi, mi smo se malo naravno u kamp Oazi zadržali, pili smo kafu zato što ne možemo da se odvojimo, toliko nam je ovdje bilo lepo, Valentina je čak dobila sladoled od gazdarice. Hvala vam ljudi, puno vidimo se, ajmo idemo, čao, čao, volimo vas. Hvala, čao! Napuštamo kamp Oazu, idemo kući kod nas i u sljedećem videu, ljudi, snimamo naše jezero. Da vidite šta ćemo sve da ponesemo, pošto se ovog puta nismo opremile. Ćao!